Možeš. Kada se desilo da sam ja došla u tvoju emisiju da te nisam ispoštovala? Nikada. Od prvog momenta kad sam došla na Pink, prvo sam gostovala kod tebe u maju kad je bila tajna. Čak i mladež. Da. Yes, znači, ne, nema greške. Uvek sam se trudila da te ispoštujem. I sve bolje izgledaš, ja ne znam u čemu je tajna. Pa, u muškarcu. U muškarcu.